I posljedno ljudi, moj ime je Mihajlo, dobrodošli u novu epizodu druženja. Bićeš u klipu, brate. Čekaj da mu kažem. Ćete u klipu. Kanal mi se zove Mihajlo Veličko. Tu je već neko došao, jel to ovo jeste? Kako promeni skin odmah? To uzeo besplatan skin ovdje. Kako se uzeo skin drugi? Kako si promenio skin? UHC. Čekamo. Čekamo moje fanove. Aj, ko hoće speed UHC. Aj. Ajde. Idemo na speed UHC. Idemo, eno ga tamo speed UHC. I speed. Dobro, ja i Beto smo u timu. Igramo speed. Kako igrača. Geplovi, dobijemo mi. Ne znam zašto ovaj, ne možemo gleda prvih par minut nema fajta. Ili sekundi, otko znam. Ovo geplu. Srećno. Svišli smo dole. I mislim da dobijemo čimente.
i Iron Pick. Sad možemo da odcepamo sve. Mi za sad smo odlični. U 28 počinje mi se puni sve. Samo malo sporije. Koliko dajem onda? 10, dobro. Prvo chestplate, sword, ja sam inače uglavnom dobar u ovome. Sad ću da stići, ja se još i enchantujem. Uhoho, evo ga neko gore. Bolje je da svaki slučaj držim shift i ovo sve kopam. I nijem vremena. I ko je došao na druženje, došao je. Okej. Idemo to i da vidimo, imamo 6 diamonda za to. I aj si još malo stekamo. O jebem, ti čuj se neki sirene napolje. Ja sam ne čujete to mnogo. Ja sam to ne čuo mnogo u klipu. Ovo straju. To je straju ovde i haha jebate. Dobro, mi smo full diamond. Imamo jedan gepličić. I idemo na spawn sad da se enchantamo. A, on mine. Okej. Mi smo full diamond enchantani, mislim da je ovo naša pobjeda. Znate, verujte mi da sam malo nervozan. Jevate. Evo ga. Tu je, vidio me je. Sad će početi da beži sigurno. Jebote.
Opa! Ok, idemo da ih nađemo. Ne. Nemoj, Nikola! Ok, još jedan geplo. Ok, idemo da napravimo još geplova. U stvari možemo mi ovako. Ok, idemo. Da vidimo gde su. Ja bih pre još geplova skupio. Jer nekako... Geplovi su zakon. S njima uvek, brate, možda se izboriš. Da dobiješ... Jelite. Moj nema geplova. Dobro, jednu sam dobio. Samo da mi neko ne dođe na iza leđa. Inače, ovako sam najjači. Full Diamond Enchantan. O, meso. Znači, od ovog dobijamo meso. A ne, od cvijeća. Dobro, od cvijeća dobijamo meso. I ovdje imamo sharpness dvojku, dobro. Ju, još jedan gepl. O, a sam ja stekovan. Okej. Ovo će biti odlična epizoda. Ne znam koliko ostaće. Ne, restartovat će se server! Ne! Pa ste vidi kako nam dobro išla je. A sve sam bio pobedio. Ok, ljudi, evo, skupila sam malo ISPEDUHC. Dobro. Hoću ja, dobro. Dobro, i možemo nastavimo. Jebim ti, šta? Moj kanal Nemirncraft. Dobro, postavim u kanal. Hoćete tim? Uđite. I baš smo se skupili ono... Da, nema. Ne. Dobro. Epizod će bar da traje jedno druženje 20 minuta. Pana će nas ako ti imamo. Snimaš li? Da. Okej. Bežimo. Moramo požurimo, jel ovo je ipak speed, mora sve da se brzinski radi, ono kao moraš da ih ubijaš, da kopaš sve, se enchantaš. Okej, ajmo geplove, aj neki geplo da ispadne. Nijem vremena da skupim geplova, moramo main.
Ajde, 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 ajde. Stvori mi sad jedan kameni pik, dobro. Odlično. Dobro, pokupili smo. I iron pick. Skraftali. Idemo. Ok, gold. Sad moramo što brzo da se stekamo. Zbog likova. Baš sad ima dosta. Sad nas ono, svi se skupili. Okej. Okej. Diamond. Vidimo gore nikog. 6 dajmonda samo. Au. Loše. Moramo da se više stekamo. Čekaj. Eto ti bakle. Mnogo me nervira. Dobro, i kraftamo sword. To nam je uglavnom prvo najbitnije. Eto, preporuka. Šta prvo da kraftate? Vidim nekog. Jebem ga. Ajde. O, GG. GG. Dobro. A, vidiš, oni kod se GG. Ja neću da gubim vreme. Ki. Evo ga. Uzeli smo i bega, bega i... Op. Op. I... Još samo 3 diamonda. Dobro, još samo 1. I full sam diamond. Ok, evo ga. Okej, ajmo više. Okej, mi smo full diamond. Idemo sad da se enchantamo na spawnu. Pići, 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 pići. Dobro, 10 levela. Okej. Imamo jedan gapu, moramo prvo sam spawn samo da se enchantamo. Što ne peto, brate. Trce mi kuca. Jebote. Jebote. Fire aspect za 26 levela. I... Dobro. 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 I dobro. O, ne, ne, ne.
odobrenje mi je gotovo dole. Ovo ću ja da povedim samo ako mi ne ponovo se ne kreše server. Ok, jedno ga neko. Joa, baby MC. Laganicu. Laganicu. Stigni ga. Ja se ponadala će stanem i dalje beži. Stigni ga. Ne, pa što sva igla propada i ovo jebenga. Ok, ljudi, to bi bilo to se tiče od druženja koje je došlo. Svaka mu čast. To bi bilo to što ćeš vidjeti, ako ti dola, like, share, su, čao. Čekaj da im kažem. Gotovo. Jedru ženje. Ćao svima. Ok, ljudi, gotovo je druženje, to je to.